službeno ste posljednja mis Jugoslavije. Kada uporedite tadašnju lepotu sa današnjim standardima, što biste mogli reći? Pa ovako, tada je bila lepota onako onu koju su mama i tata ti dali, jel tako? A danas lepota se već nadograđuje što estetskom hirurgijom, što nekim raznim zahvatima. Mi smo, barem ja, sam bila tada, nisam ni, kako bih rekla, potpuno prirodna, bez jedne jedine intervencije. I čini mi se da, a kad već pričamo, kad smo se već dotakli te estetske hirurgije, nemam ništa protiv, ali treba imati meru u svemu što se radi, jer devojke nekad znaju da preteraju, tako da od nekog lepog lica preteraju sa zahtevima estetskim, pa naprave nešto što nije baš tako privlačno za oko. Osvojili ste titulu pred 25 godina. Koliko vam je ona pomogla ili odmogla životu i da li ste ikad osjetili neki pritisak možda medija da uvek očekuju da izgledate baš onako kao i pre 2,5 decenije? Pa moja titula meni uglavnom pomogla i dan danas kada se moje ime pomene, veže se moja titula za mene i to je meni jedan zaista jako veliki kompliment. Sad, naravno, svi mi starimo, ali mislim da je nekako treba voditi računa o sebi. Naravno, ne preterivati, ali treba voditi računa o sebi. Meni pomaže genetika, a i moje angažovanje, što u teretani, što budim se u 6 ujutru, ustajem, aktivna sam po 15 sati dnevno, pa valjda i to daje rezultate što se tiče vitke linije. Kada uporedite tadašnje i sadašnje trendove, šta vam se čini? Pa trend je sada izgledati što prirodniji, jel tako? Tako da sada devojke sve ono što su stavljale pre par godina, mislim na grudi, na usta i ne znam nije već štali, sada vate. Tako da, ali sve u svemu imamo čime da se bavimo, zar ne? Uvek nešto radimo na sebi. Jeste li možda i vi do sada na sebi uradili neku estetsku korekciju? Jesam, ja sam radila usta, da, usta i grudi. Nisam u 90-ima, usta sam radila možda pre 10 godina, a grudi sam radila nakon porođaja. Tako da je bilo potrebe za korekcijom grudi, uradila sam, zadovoljna sam, a usta sam radila pre 10 godina, eto, to je sve. Vlasnica ste kozmetičkog salona, pa otkrite nam, koristite li možda neki popularan tretman lepote poput mezoterapije ili nečeg sličnog? Koristim naravno i lasere i terapiju i PRP, ali sve to u nekom normalnom domenu. Nisam zagovornik, ukoliko naravno to nije potrebno, nečeg radikalnijeg, znači nešto da se seče, da se podiže, da se spušta. Toliko održavam ono što imam duže, koliko god duže mogu. Smatrate li da visoka cena nekog kozmetičkog proizvoda opravdava uvek i njegov kvalitet? Ne opravdava. Evo recimo u apotekama kremice koje možete da nađete za 100 dinara, to je mislim ne znam nije koliko evra, lupit ću sad, ne znam nije koliko je to evra. To su medicinske kreme, nemaju mnogo aditiva u sebi, tako da nekad one mogu da budu mnogo bolje od recimo nekog Chanela koji je pun alkohola i pun je konzervansa, jer mislim, upitajmo se logično kako može krema da stoji 5 godina, a da se ne pokvari. Znači da je puna konzervansa i aditiva i puna alkohola. Koristite li možda i neke prirodne preparate iz kućne radinosti? Da, koristim dosta toga, koristim nešto što sam od moje bake naučila, tako da toplo preporučujem svim ženama da se manu preskupih preparata, da ne troše uzalud pare, da nekad može da pomogne i ono što imate u kuhinji. Većina žena, priznale to one ili ne, potiho razmišljaju o tome da nešto urade na sebi, odnosno da promene neki deo tela. Mislite li da ćete možda i vi u narednih 10 ili 20 godina poželeti da uradite neku korekciju na sebi? Pa vidjet ćemo, ukoliko bilo potrebe, da, naravno da hoću, nešto ću uraditi. Ja pratim svoje telo, svoje lice, svoj proces starenja, trudim se da ga usporim na najblaži način koliko je to moguće, a ukoliko bilo potrebe radit ćemo nešto sigurno, ali opet to mora da bude u granicama, da se vidi svežina na licu i da lepo izgledam.
a da se ljudi pitaju pobogu šta je to uradila, a ne da se stave, ne znam, usta ovolika i jagodica ovolike, tako da se vidi da se sva plata potrošila na estetske operacije.